Dobar dan svima, dobrodošli na Dalibor Soul Food. Danas ćemo spremati teletinu paniranu na moj način. Ja sam neko ko zaista ne voli ono kao ide brašno, jaja, prezla i sve to. Kad se tako panira, ne znam, nešto nikada nisam voleo. I onda sam napravio neku moju varijantu. Pa ako probate na ovaj način da pohujete meso, mislim da ćete ostati na toj verziji. Uglavnom sam pravio sa pilećim belim mesom, danas imam teletinu. Znači, nebitno je meso koje ćete uzeti je do vas. Za ovo nam treba, evo kao što je ova jedna činija ovdje, znači sve ćemo da umutimo u činiju, meso ćemo da spustimo u nju, zatvorimo i ostavimo u frižideru na 2-3 sata, znači do vas, ili možete to da napravite uveče pa preko noći da ostane za sutra da se sprema. I nakon par sati ja vadim šniclene napolje iz ove marinade i direktno ide u prezlu i direktno u ulje da se peče. Znači, za ovo jelo nam je potrebno, ja imam ovdje 4 teleće šnicle koje ću morati malo da izlupam, da budu tanje. Imam ovdje 3 jajeta, 2 čena luka, imam kafenu šoljicu ulja, treba će nam kasnije limun. Ovdje imam, ovo je 500 grama, ali treba mi 2,5 deci ovog jogurta, biber, so, suvi začin i kasnije paniramo. Znači, prvo ću da pripremim šnicle, da ih malo izlupam, njih da posolimo i pobiberimo i onda se vraćamo nazad da vam pokažem kako da napravite ovaj dresing i samo šnicle potopite unutra i kasnije su spremne za paniranje. I na kraju mogu da vam kažem da što vam ostane ova marinada, kasnije ću vam pokazati od onoga što ostane kako se pravi sos za iste ove šnicle. Tako da je veoma praktično i znači možete ispakovati meso i od sosa koji ostane možete da napravite sos za 5 minuta, pošto vam je potrebno samo malo u šerpicu ulja i bukvalno kafenu kašikicu brašna dodate, spustite ovu marinadu što ostane od mesa unutra, promešate da se zgusne, naravno, ako bude previše gusto, možete dodati malo mleka, da to razbijete, da to bude kako treba, po vašoj meri i onda cedimo unutra malo soka od limuna i dobijamo taj neki ukus i jogurta i limuna i ovih čenova luka, sve možete osjetiti u tom sosu. Za mene je sos stvarno jednostavan i fantastičan. Ostanite sa mnom, idemo da pripremimo meso i onda pravimo marinadu. Evo, već smo 3 ulupali. Ja stavim foliju. Mislim, nije zahtevno, ovo je jednostavno. Da budu malo tanje. Pravimo malo buke sad. Šta je? Tu je. Teletina je, ne treba nju mnogo. Mekana je. Ali eto, čisto malo da je stanjimo. I pređemo na pravljanje dresinga. To je to. Folija nam više neće trebati. Kao ni ovaj čekić, njega možemo da sklonimo. Pa kad smo već tu, prvo njih da posolimo i pobiberimo. Baš su lepe, velike, ispale. Ja ovo pravim. Znači, prvo ću da ih posolim. I pobiberim. Znači, do vas je kako volite. Znači, neko voli suvi začin, ali ja neću stavljati suvi začin na njih, zato što suvi začin ide u tu marinadu koju pravim. Ja volim uvek ovako da malo u meso utrljam i so i biber ovako rukom. Znači, so biber ponovimo na drugoj strani isto. Za ovu jednostavnu marinadu nam je potrebna, kao što kažem, ova jedna činija. Lupat ćemo 3 jajeta, sada unutra
Jajeta smo dodali. Znači ja ću dodati unutra, evo šoljicu ulja kolika je, znači bukvalno ova mala kafena. Znači ubacujemo odmah ulje unutra. Dodat ću ovaj grčki jogurt koji ima otprilike 2,5 deci sada trenutno. Možete koristiti Pavlaku ili Milleram. Isto će biti veoma dobro. Znači, vratili smo se nazad, zaboravio sam da ogulim ova 2 čena luka. Njih ćemo narendati unutra. Samo prvo šta ja radim? Ja prvo otvorim čenove, izvadim ovu srž unutra. Već sam rekao, mislim ranije kad sam kuvao, da želudac jako teško vari ili gotovo da ne može ni da svari ovu srž unutra. Ja je uvek odstranim. Mnogi s kim sam pričao i od mojih prijatelja, drugara kažu, ja pa to mi najslađe kad jedem tu srž. Znam da ti je najslađe, druže, ali za tvoj stomak je najteže. Tako da to vam nije neki veliki posao. Izvadite ovo. Ja vam ne bi savjetovao da jedete. Sad, ko voli, verovatno me neće poslušati, ali moje je da vam kažem sa te tačke gledišta. Veoma lako, ništa uzimamo i samo ćemo da narendamo. Mislim da na ove 4 šnicle ova 2 su sasvim dovoljna. Vi ako volite više, možete dodati više, sve je do vas. Opsala. Završio mi je unutra u dresingu. Patrljak. I to se dešava. Znači, kao što kažem, narendati koliko volite. 1, 2, 3 čena, sve do vas. U ukusima ne vredi raspravljati. To bez daljnjeg. Ok. Evo ga. Ono što smo trebali, dobili smo. Sve ovo idemo da izmiksamo. Pre nego što izmiksamo sve to, ja dodajem ovdje unutra jednu, evo, kafenu kašiku suvog začina. Ja dodam evo puno, znači kafenu. Pošto smo šnicle pobiberili, posolili, so ovdje nećemo stavljati, može malo bibera. I to je znači sve. Palimo mikser, izmiksamo sve ovo. Veoma je jednostavno planiranje na ovaj način. Što ne tiče ove gotovo. Znači, to je sav posao što treba da se odradi. I ništa, samo ove šnicle koje smo već pobiberili, posolili i sklofali, samo pobrinite se da ih dobro sa svih strana ovako potopite, da budete sigurni da su. Ja koristim jednu ruku da uzmem šniclu, a drugom ih potapam unutra. Da budete sigurni da su u marinadi. Znači, ova marinada, jako ćete lep sos napraviti od ovoga. Znači, sos je fantastičan. Znači, napravite, probajte, pišite mi u komentaru, baš me zanima. Ovo možete servirati sa krompirom, s pireom, na kraju krajeva možete, ja volim ovdje u Belgiji ima mnogo vrsta hleba, bageta i šta ja znam.
Ja volim da ovo posle, kad ispaniram, isečem onako na štraftice, na listove i da stavim u baget ko sendvič sa nekim povrćem, salatom, sve što volite do vas je. To je to, znači poklapamo. Ja sam sad ovo zatvorio, ide u frižider na nekih 2-3 sata, evo sad je ovdje podne, znači ja ću ovo spremati oko 2-3 da počnem, jer ovo brzo ide se ispanira, samo ide, znači odavde se šnicle vade, idu u panir, iz panira idu u duboko ulje, ispeku se, ono što nam ostane od ovog dresinga, napravit ćemo sos, dodat ćemo malo limunovog soka i to će biti današnje jelo. Vidimo se kasnije. I kao što sam rekao, evo nas nazad. Pripremio sam ovdje panir, pošto su šnicle onako malo, što bi rekli, veće, pa mi je lakše da ih stavim ovdje u panir i ako treba dodatno od gore panir da ih pokrijem i malo utapkam i onda ću ovdje da ih poređam, da ih pripremim za pečenje. Ja sam ih ubacio u frižider oko podne, eto, bile su nekih 3 sata i sad ćemo da ih paniramo. O, kako mirišu fantastično. Znači ja volim da ih onako ispaniram, da budu baš, što bi rekli, neko kaže ja ne volim panir kad je jači, kad je ovakav, kad je onakav, ja boga mi volim. Znači ispanirate ovako, utapkate rukom dobro, dodate još, mislim znaju domaćice bolje nego ja sve ovo. Okrenem je malo i sa ove strane, jer nije isto kad je ona samo dole ležala i kad je mi ovako, što bi rekli, ušuškamo i utapkamo. Znači imamo 4 šnicle i sve 4 ćemo da istresite ih slobodno ovako i spustite, ostavite da odmori. Ja ću sad sve 4 da ispaniram i upalit ću odmah ovdje da se ulje greje. Eto ga. Znači ispaniram ove sve 4 i što bi rekli, vraćamo se nazad. Ovo je fantazija. Evo nas nazad, ja sam ispanirao ove 4 šnicle, sve 4 su sada ovdje. Sačekat ćemo, u stvari mogu da ih prebacim već na ovaj deo gdje ćemo da pečemo. Stavio sam ulje se ugreje. Za ulje, šta da vam kažem, ako imate nešto ovako, mislim da ovo nije skupo, ja ne znam stvarno koliko sam ovo platio u Belgiji, može da meri u Celzijusima, znači zabodete u ulje, može se zaboditi u meso, da se izmeri temperatura steka ili šta ja znam. Meni lično pomaže oko ulja malo, ne previše, za meso meni ne treba, ja meso mogu da pipnem dok se peče i da osjetim koje, i više verujem kad pipnem meso nego da koristim ovo. A za ulje volim da koristim i oko 180 stepeni je temperatura ok da bude ulja. Znači, ako niste sigurni uvek možete, ja sam ranije uzeo od panira ovako što ima malo panir ovdje sa strane, uzmete sa 2 prsta ovako panir i kad spustite panir u ulje, kad on krene onako da vidite balončići, to je to.
Samo kad spuštate meso, nemojte preterivati, nemoj stavite da kao sad ću da probam da popunim što više tiganj sa što više mesa odjednom da ispečem. Ne onda temperatura naglo padne i onda ne uradite dobar posao. Znači ja imam 4 šnicle, imam zaista velik tiganj, ja ću gledati da ispečem 2 pa 2. Da bi zadržao kvalitet i hrskavost i sve što mislim da bude sa panirom. Mislio sam da ćemo uzela je supruga jednoga tamo baget, ali ja sam se ipak odlučio na neke naše somune i ispekli smo ih. Pravit ćemo ovaj put sendviče. Ja ih zaista volim kad ispečem i ispuhujem ovo meso na dasku da stavim, da isečemo onako na štapiće, da otvorim kao lepinju ili somun, kako ga ko zove, i onda ću sos, evo, znači šta mi je ostalo od ove marinade. Evo mi je ostalo trenutno, znači spremio sam ovde šerpicu, malu kašikicu, znači evo mogu odmah da vam kažem da ja dodajem ovde bukvalno ulja da pređe dno šerpice, evo, bukvalno pređe dno šerpice ove, i dodat ću samo ovu jednu kafenu kašičicu brašna. Stavit ću na vatru, to će biti poslednje, promešat ću da se to sjedini i onda ću da dodam marinadu koja je ostala. Nakon toga, ako treba, ako je previše gusto, uzet ću malo mleka i dodat ću malo mleka unutra da napravimo gustinu koja nam odgovara. Znači treba da redukujemo svakako ovaj sos, pošto je redak, i to ćemo da uradimo znači sa uljem i sa brašnom. Ako bude pregust, dodat ćemo malo mleka, a na kraju ćemo dodati soka malo od limuna, da dobije neko svoj neki ukus. Ja sam ovde pripremio i mozzarelu, sir, pošto nemam našeg sira, naš sir je najbolji, i nije neki, ali ajde, za ovu varijantu će poslužiti. I ovde imam ljubičasti kupus, imam rukolu, cveklu isečenu na trakice, i to će biti, ima tu 2-3 vrste, 4 povrća, to ćemo da stavimo u naše sendviče, isećemo meso, poređat ćemo i prelit ćemo sa ovim našim sosom i isećemo malo mozzarelle sira i tako ćemo da jedemo danas. Eto, to je neka naša varijanta. Pored pirea, pored pomfrita, pored, ne znam, mnogo čega možete napraviti varivo kao grašak i sve je do vas. Sad ću proverim ulje, jer mislim da je već temperatura dobra. Temperatura ulja trenutno je 130, 40, 150 stepeni. Sačekat ćemo još malo i onda ćemo da spuštamo meso. Taman toliko da prebacim kameru sa one strane i onda idemo da pohujemo. I to je to. Vidimo se za par minuta. Ništa, evo nas nazad. Temperaturu sam izmerio oko 180 stepeni, za mene je to za ovo top. Sad ćemo da gledamo da spustimo. Gledat ću jednu veću, ako može da je jedna manja od ovih, pošto su baš velike. Evo ovako ćemo. Podelimo na njih dve. Stavio sam takođe jedan tanjir u šporetu, u renu, što bi rekli, i tamo sam ga ugreo na nekih 80 stepeni i ugasio sam. Podignemo, proverimo. Ajde, okrenemo u drugu stranu malo. Evo ovako će. Ništa, ispeći ćemo ove dve i onda spuštamo ove druge dve i vraćamo se nazad. Ništa, stavio sam ulje ovdje da se ugreje. Ja vam kažem, znači na ulje, evo, bukvalno dodam. Evo ovako, imam ovdje brašno 0,0. Ovo je jedna puna, da kažemo, kafena kašika. Uzimamo ovu žicu za jaja. Znači, treba nam
Eto, bukvalno da ugrejemo ovo, što bi rekli, da ovo zapeni malo. Evo ga, to je to. Spuštamo unutra masu. Imam spatulu da ovo sastružemo malo. Znači sad ćemo da redukujemo sos. Znači ako sos bude gušći, kao što sam vam rekao, uvek možete da koristite, znači vatru smanjite da bude na slabijoj, znači da ne bude jaka vatra. Evo kao što vidite ja redukujem ovaj sos i za mene je on sada gust. Uzimamo mleko, dodajemo malo mleka unutra. Treba još, treba. Još malo ćemo da dam. I ovo je moment kada dodajemo malo limuna. Znači ne treba sa limunom preterivati. Ja dodam malo pa probam. Znači prvi put ako ovo pravite bolje je da uradite tako. Ako ste već pravili kao ja možete drugačije. Znači mleko uvek da korigujete sos. I ovo je stvarno, evo vidite, 5 minuta posla. Samo na slabijoj vatri i nemate brige. Znači ovdje nema greške. Sos ćete napraviti od ovog malo što je ostalo. Verujte mi da ćete biti oduševljeni sa ukusom. Volim da je malo ređi sos, zato dodajem malo više mleka. Ovaj put ide u sendvič i onda ne volim da bude baš gust, ono što bi rekli. Ali sa mlekom uvek možete dobijeti to što želite. To je to. Evo nas ljudi nazad, kao što sam rekao, imamo ovdje panirane teleće šnicle, sos smo redukovali, napravili, ja sam ovdje stavio mozzarelu, imamo lepinje sumune kako ko hoće da kaže i imamo salatu. Idemo sad da napravimo jedan vrhunski sendvič. Znači imamo, ovdje jednu teleću šniclu koja je baš onako hrskava. Isjećemo je na štapiće. Pomirit ću je malo samo u stranu i uzet ćemo jednu ovu lepinju i nju ćemo da presječemo na pola. Vazdušasta, vrhunska. Znači kako ja to radim? Otvorim je, stavim ovako na sto, uzmem malo ovog sosa s ove strane, ili kako već volite. Znači, meso pokupite kako vam, što bi rekli, odgovara. Ja volim i ove male komade. Stavim ovako. Uzmem salatu, malo ovog plavog ljubičastog kupusa. Tu ima neki miks rukole, cvekle
i svega nešto. Ja to stavim ovako i uzmem za kraj malo tanko ovako isečem mozzarele. Što bi rekli, zatvorimo sve to, bacimo gde šta fali i evo, to je neki moj sendvič sa teletinom. Kao što sam rekao, sendvič smo napravili, sad ćemo da ga probamo. Ja obožavam ovakve sendviče, za vas ne znam. Ovo je... Ti dođi vamo. Boga mi, sos je top, meso, ne znam šta vam kažem. Sve kipi iz njega. Boga mi, ljudi, nema greške. Ako vam se sviđa kako ja ovo pravim, kako ja ovo radim, zapratite moj, YouTube kanal Dalibor Soul Food. Znači, ovu istu teletinu možete ili svinjsko meso ili pileće belo meso da panirate na ovaj način. Spremite sa pomfritom, spremite sa pire krompirom. Ovaj sos vam je, znači, ekstra ono što vas sleduje posle te marinade je zaista dobar, zaista je top za mene. Probajte, nećete se pokajati. Zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Do sljedećeg viđenja, doviđenja i prijatno.